Tokom popodneva došlo je do rasprave između Nenada Macanovića Bebice i Davida Čuburcu, koje su jedno drugom iznili niz uvreda i psovki. Poznato je da se ovakvo ponašanje ne toleriše. U jednom momentu je Čupurac slomio naočare Bebici, a kako se takvo ponašanje u eliti ne toleriše, veliki šef je doneo hitnu odluku da Čupurac bude kažnjen tromesečnim honorarom, jer je slomio Bebičinu lične stvari, što je u eliti zabranjeno.